veče, poštovani gledalci. Još jedna emisija iz našeg jubilarnog 100. ciklusa je pred vama. Ovo je 35. TV Slagalica, što znači da zajedno sa ovom još 6 epizoda nas deli od četvrtfinala. I sigurno će večerašnja TV Slagalica nekome od naše dvojice takmičara pomoći na tom putu. Nenad Nježić je na poziciji plavog takmičara. Nenad je inače pobednik 74. ciklusa. A kad je reč o ovom fantastičnom 100. evo, ostvarili se već 2 pobede, pa to je veliki razlog za čestitanje. Hvala. Mislim da jeste. Kako nije? Našli ste se među 40 najboljih, pa evo, lepo odmičete. Znate za pravilo koje važi u ovom ciklusu? Da je moguće ostvariti 5 pobjeda za prolazak u četvrtfinal. Znam. I? Šta da očekujemo pa večeras? Pa ništa, ne razmišljam uopšte unaprijed, nego idem partiju po partiju, pa kako bude. Dobro, vi dolazite iz Siriga, mesto u Vojvodini, zato je takav miran tempo, da vas ne diram. Da upoznamo vašeg protivnika, može? Slobodno. To je Dejan Barać, koji nam dolazi, kako kaže, iz Kraljeva, relacije Kraljevo-Niš. Tako je, znači živim i radim na relaciji Kraljevo-Niš. Znači, inače, rođen sam u Kraljevu, dugo godina sam živio u Nišu, ali sad zbog prirode posla moram i u Kraljevu-Nišu, znači da... Što kaže, živim i radim. Dobro je da imate posle, dobro je da tako funkcionišete. Kada je reč o slagalici, pobednik 71. ciklusa, to je bilo koje godine? To je bilo na prelazu između 2011. na 2012. Znači, finalna je bila emisija krajem januara 2012. godine. I kako pamtite taj ciklus? Pa dobro, bilo je zanimljivo u svakom slučaju. Ali davno beše. Znači, više od 5 godine je prošlo. Evo, fantastične prilike da se podsjetite kako je to biti. Izvolite, vi ste večeras na poziciji crvenog takmičara. Krećemo odmah igrom slagalice. I odmah da vidimo koje će slovo odabrati Nenad za prvu reč. Izvolite. Hvala. Stop. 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 Na i t. Stop. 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 Ovo r. Stop. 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 T i č. Stop. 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 S ž k. Vreme. Isteklo je prvih 60 sekundi predviđenih za ovu igru. Nenade, koliko ste slova upotrebili u formiranju prve reči? 9. Kako je kod vas, Dejane? Samo 7. Izvolite. Tvornički. Tvornički, a vaše? Životni. Životni. Prihvatamo Nenadovu reč tvornički. Naše ima 10 slova i to je reč kritičnost. A da vidimo koje će slova odabrati Dejan. Izvolite. Stop. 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 To su slova Đ i D. Stop. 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 V, A, P. Stop. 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 E, G, U. Stop. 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 Nj, R, E. Vreme.
Potrošili smo i ovih 60 sekundi. Dejan, jel više od 7? Samo 6. Sada je 6. A kako je kod vas, Nenade? Morate reći. 10, izvolite. Predviđanje. Predviđanje, vaše je? Guranje. Guranje. I naše je predviđanje, stoga poeni idu Nenadu. Nastavljamo igrom Moj broj. Nenad je na potezu. Stop, stop. Nenad je odabrao broj 883. Stop, stop. A na raspolaganju ima broje 94, 83, 20, 75. Vreme. Nenade, pretpostavljam tačan broj, jel? Kako je kod vas, Dijane? 886. Svakako slušamo Nenadov postupak. Ovako, otvorena zagrada, 8 plus 4, zatvorena zagrada, puta 75, minus 20, plus 3. To je to. Da vidimo kako izgleda naš postupak. 20 puta u zagradi, 8 plus 4 puta 9, zatvorena zagrada, plus 3. Sada je na potezu Dejan, da vidimo koji će broj odabrati. Stop, stop, stop. To je broj 764. Stop, stop, stop. A u ponudi su brojevi 4, 6, 4, 4, 20, 100. Vreme. Dene, koji broj da upišemo u vašu kućicu? 760. A kako ćemo kod vas, Nenade? Recite. 740. Izvolite, Dene. Otvorena zagrada, 100 plus 20, plus 4. Zatvorena zagrada, puta 6, plus 4 puta 4. Dobar postupak za broj 760, a da pogledamo kako glasi postupak za broj 764. U prvoj zagradi 100 minus, otvorena druga zagrada 20 plus 4, zatvorene obe zagrade, puta u novoj zagradi 6 plus 4, zatvorena zagrada plus 4. Evo igre korak po korak, počinjemo odmah. Ima svoje društvo. Nenade? Recimo književnik. Nije? Šta kaže Dejan? Dalje. Kažete da idemo dalje. Dobro, ima svoje pitanje. Opet Nenad? Dalje. Da pitamo Dejana. Filozofija. Kako? Filozofija. Nije. Ima svoju ložu. Recite. Dalje. Dene, vi? Pa, ja sam pozorište. Nije. Na filmu ga je igrao Rade Šerbedžija.
Da čujemo? Dalje. Da čujemo i Dejana? Dalje. Idemo dalje. Etimološki ima veze s latinskim nazivom za novo. Izvolite. Dalje. Dejan, vi? Mason, recimo. Nije. Frazeološki ima veze s patkama. Izvolite. Dalje. Tek sad nije jasno, jel? Što vi kažete dalje, da vidimo da li će poslednji korak pomoći. Njegov drugi naziv je žurnalista. Novinar. Naravno, novinar. Društvo novinara, novinarsko pitanje, novinarska loža, postoji film novinar, latinski naziv za novo je novus i postoje novinarske patke. Idemo na drugi deo igre, nadam se da će biti jednostavnije. Da počnemo. Vidjet ćemo. Na filmu ima veze sa ulicama. Da nije vatra. Morate se javiti. Vatra. Tako je, jeste, odlično, to je vatra. Hajde da otvorimo i sve preostale korake. Na moru ima veze sa Svetim Ilijom. Grčka se koristila u pomorskim bitkama. Mitološki ima veze sa Prometejem. Indijanska je bolna. Bengalska se viđa na stadionima. I olimpijska se pali svake četvrte godine. To je vatra. Verovatno vas je za ovaj prvi korak asocirao film Vatrene ulice, je li tako? Da. Kad sam bio mali, to je jedan od omiljenih filmova. A evo i dalje. Da. Tako je. A evo i dalje objašnjenja za ove pojmove. Vatra Svetog Ilije je svetlost izazvana električnim poljem nad morem. Prema mitologiji, Prometej je dao vatru ljudima, naziv za bolno zavrtanje podlatice, to je ono kad se deca igraju, sećate se, i navijačka bengalska vatra, kao i naziv za paljivo pomorskog oružja. To je to, to je vatra. Sada je već razlika u poenima značajno manja, ali da vidimo šta će doneti skočko. Nenad je prvi na potezu, izvolite. Hvala. Tri skočka je tref. Tri pogođena. Tri skočka pik. Isto. Četiri skočka. Isto. Tri skočka herc. Tri skočka karo. Tri skočka zvezda. I to je to. Ne verujete ni sami. Dobro, da vidimo kako će Dejan doći do svoje kombinacije. Tri trefa pik. Dva pogođena i jedan na dobro mesto. Dva pike, dva herca. Tri pogođena. Dva pika, tref herca. Tri pogođena, dva su na dobro mesto. Imate vremena. Imam vremena. Pokušajte. Izgubio sam algoritam. Herce. Herc, herc, tref. Tri pogođene i jedan je na dobro mesto. Sad obratite pažnju na vreme. Da. Četiri pika je da vidim tu. Jedan pogođen. Pik, tref, tref, herc. Ništa, to nije sigurno. Nažalost, nije to ta kombinacija. Da vidimo šta će reći Nenad. Pik, tref, herc, herc. To je ta tačna kombinacija, odlična. Na ovom mestu otvaramo igru Ko zna zna i to ovim pitanjem.
Osnovno značenje engleske reči barel je... Nenade? Bure ili bačva. Tako je, bure, bure, tačan odgovor. Da pogledamo drugo. Nesklad zvukova u muzici naziva se disharmonija ili... Opet Nenad. Kakofonija. Odlično. Brzo prelazimo na treće. Koja nebeska tela se u narodu nazivaju zvezdare patice? Opet Nenad. Komete. Odlično, tačno. I opet brzo prelazimo na novo pitanje, ovoga puta četvrto. Prema grčkoj mitologiji, koji titan je na svojim plećima držao nebeski svod? Recite, Nenade. Atlas. Odlično. Da vidimo kako glasi peto. Koja žlezda u ljudskom telu proizvodi hormon tiroksin? Dejane? Štitna. Tako je, štitna ili štitasta, kako glasi njen puni naziv. Da vidimo šesto. Koje godine u Prvom svetskom ratu otvoren Solunski front? Recite, Dejane. 1916. Tačan odgovor je 1915. godine. Evo sedmo pitanje. Sa kog svijeta je Ero u naslovu šaljive narodne priče? Dejane? Sa onog. Tako je, sa onog svijeta, to je tačno. Da vidimo kako glasi osmo. Čije je ogledalo naslovu TV serije Radivoja Lola Đukića? Dejane? Građanina Pokornog. Odlično. Evo pretposlednjeg. Koje jezero u srednjoj Evropi se još naziva Švapsko more? To je Bodensko jezero. I preostalo je deseto, poslednje pitanje. Koja je fudbalska reprezentacija bila prvak na svetskom prvenstvu u Urugvaju 1930. godine? Dejane? Urugvaj. Tako je, Urugvaj. Evo je asocijacija, početak je poveren Nenadu. A2. Skela. Građevina. Odlično. Jeste teško, ali probajte. Pa, ajde. Zgrada. Nije. B3. Vinogradi. Pa, komana B grožđe. Nije. B2. Brdo. Recite. Fruška gora. Nije. B4. Karađorđevići. Kolona B, Topola. Nije. B... Topola. Ne znam, ajde, konačno zidar. Nije. V4. Zaštitnik. Kolona B, Oplenac. Tako je. Konačno rešenje Sveti Đorđe. Nije. V2. Slava. Svetac. Jeste. Dajte sad konačno. Crkva. Tako je, crkva. Rešenje kolone G, brak. I evo, građevina, oplenac, svetac, brak. To nas dovodi do pojma crkva. Građevina, to je jasno, crkva na oplencu. Crkva proglašava sveca i postoji i crkveni brak. A početak druge asocijacije poveren Dejanu. Kako krećemo? B2. Poljem B2. Postament. Kolona B, spomenik. Nije. B1. Spomenik. Bista. Nije. B3. Stativ. Ploče, kolona B. Nije. B4. Stalak. Postolje. Postolje, tako je. Pobednik, konačno. Nije. A4. Kontrola. Konačno rešenje, top. Nije. A2. Nadgledanje. Inspekcija. Nije. A3. Prismotra. Kolona A, nadzor. Jeste nadzor, tako je. Dalje. V2. Ultrazvuk. Kamera, konačno. Kamera je konačno, svaka čast. Rešenje kolone V, snimanje ili snimak, a kolone G, mobilni telefon. Evo je objašnjenja za kameru, odnosno za rešenje. Kamera za nadzor, postolje za studijsku kameru, snimak, to je već jasno, i kamera na mobilnom telefonu. Posmatrano u brojevima, ovako izgleda kraj večerašnje TV slagalice.
Nenad je osvojio 142 poena, a Dejan 82. Dejane, borili ste se, to moramo da priznamo, ali se nešto desilo kod skočka. Čini mi se da je tu krenuo pad. Prva blokada je bila kod slova, a posle kod skočka, ali dobro, ništa. Ali stigli ste to, posle slagali ste se stigli, nego je skočko nekako odredio nastavak takmičenja. Pa dobro, možda, ali šta da radimo. U svakom slučaju, protivnik je jak, znači to svaka čast Nenadu i šta reći drugo. Malo sam imao i bojazan, ipak i jak protivnik, ali dobro. Znate šta reći? Zaslužene čestitke u svakom slučaju njemu. Jasno, ali znate šta reći? Bio sam u stotom ciklusu. To je najvažnije. Da, važno je učestvovati, što se kaže. Najvažnije da ste bili u ovom jubilarnom ciklusu gde su svi najbolji. Čestitke još jednom za ostvarenu treću pobedu, je li tako, u kvalifikacijama? Jeste, hvala, hvala protivniku na lijepim rečima. Moram reći da ne mogu biti zadovoljniji jer sam krenuo ovamo sa onom mišlju da ću biti presrećan ako ikoga pobedim, a sad ove tri za redom, stvarno super. Oto vam se uzdeh olakšanja najzad. Naravno. I treba tako, i treba da budete zadovoljni, da se široko osmehujete. Nastavljate takmičenje, sutra uveče opet ste na poziciji plavog takmičenja. Ja sam sigurna da ćemo gledati još jednu dobru epizodu. Ali pre toga evo doručimo i poklone Dejanu. Reč je o dvema knjigama koje mu daruje izdavaštvo RTS-a. Prvo nosi naslov Antologija kuća i u njoj ćete, Dejane, moći da pogledate i da se posetite svih onih najvažnijih remek dela svetske arhitekture. Tu su i dva DVD-a. Uvijek je lepše kad se gleda i na videu. A evo i knjige Film i muzika, odnosno Iskušenje velikih kompozitora koji su bili u prilici da stvaraju filmsku muziku. I to je ono što slušamo svi rado i dan danas. Biće to mala uspomena i svaki put kad ih uzmete u ruke, podsećanje da ste bili i u stotom ciklusu. To je važno. Ovde je kraj večerašnje epizode. Pozivam vas svakako da budete i sutra uveče sa nama. Znate kakav nam je ovaj stoti ciklus. Dakle, još jedna nova, dobra partija će sigurno biti sutra uveče na programu. Ako ste neko od prethodnih propustili, to je naš zvanični YouTube kanal. Do sledećeg susreta želim vam svako dobro.